Oj, kaže, ko je to rekao, Zazak? Zdravo, što vani, kako si? Vidimo, da, sad će beriš. Ako možda se sad. Zdravo. Možda se ostarevati. Kako ste zadovoljni? Super. Super. Sad je bilo malo lepo. Malo lepo. Sad radimo i bankine, znaš, ovo i tek materijal treba stigne da se ovo tamponira malo, ali će bude još bolje. Ima sve dana ovdje. Da, ali ima da je. Onda mogu to, imamo i drugu emisiju koja se bavi se, ali drugi ćemo to sve da stavimo, da. Ovamo li? Pa prvičko, kad ljudi mogu slabo, pa ništa, sad ću slobno stavimo sve. I ću radi panova. Rade, Kenji, rade. Ajde, ajde peški, ko ideš? Ajde, ajde. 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 Ajde,